Nuklearna katastrofa u Evropi nikom nije potrebna osim Zelenskom. Njemu je nebitno šta će ostati od Ukrajine i Evrope. Pretvaranje lokalnog sukoba u Treći svetski rat je ono što je njemu potrebno, smatra ruski ekspert Anton Haščenko. Tako je on prokomentarisao upozorenje direktora Međunarodne agencije za atomsku energiju Rafaela Grosija da u regionu Kursk postoji ozbiljan rizik od nuklearnog incidenta. Šta je za nas važno? Važno je to što je on video i potvrdio da su ti napadi se desili. On je precizirao da je napada bilo, da je to opasno jer se u blizini vode borbena dejstva. I tu se radi na dva pravca. Jedan preko sponzora Ukrajine gde se kaže idemo oprezno, to je opasno i to se radi van očiju javnosti. Drugo, sada će im biti teže da organizuju provokacije zato što je već došao čovek od ugleda i izneo svoje ocene. Jasno je da ako nešto tog tipa prirede, bit će im teže da se izvuku. I u tom smislu mislim da je za nas ovo tako mala taktička, ali prilično ozbiljna diplomatska pobeda. Grosi je obišao rusku nuklearnu elektranu Kursk, koja je više puta bila meta ukrajinskih snaga, na što je Moskva ukazivala. Nuklearka je udaljena samo 40 km od mesta gde se vode borbe ruskih i ukrajinskih snaga. Grosi je ruske tvrdnje potvrdio u znatnoj meri ukazujući na tragove napada dronovima u području elektrane. Ova poseta odgovara ovlašćenima i ulogama koje bi šef jedne tako ugledne organizacije kao što je IAEA trebalo da ima. Sa formalne tačke gledišta on nije mogao a da ne dođe u posetu s obzirom na to da je ugrežena jedna od najvećih nuklearki u Evropi, što može dovesti čak i do globalne katastrofe. Dakle, morao je to učiniti i obećao je da će to učiniti. On je rekao da postoji ozbiljna pretnja od nuklearnog incidenta zbog napada dronovima. Ruski eksperti ističu da je jasno ko usmerava dronove na kritičnu infrastrukturu, dok je Kremlj precizirao da je krivica ukrajinske strane za eskalaciju nuklearne opasnosti u Kurskoj nuklearnoj elektrani više nego očigledna, a da je Zapad oglušio i direktno umešan u ukrajinski sukob. Šef Rosatom Aleksej Lihačov je rekao da je sa Grosijem postignut dogovor o hitnom odgovoru na bilo kakvu pojavu agresije protiv Zaporoške i Kurske nuklearke. Na pitanje šta to suštinski znači i kakve mere može preuzeti IAEA da bi se zaustavili ti napadi, Grišanov kaže. On može dati preporuke višim instancama, može pokrenuti raspravu u okviru Ujedinjenih nacija, ali on to neće učiniti jer je pod pritiskom SAD-a i u nekom smislu politički ostaje figura koja je zavisna od Zapada. Ipak, važno je da nastavimo da sarađujemo sa njim kako bi on mogao da iznese stav međunarodnoj zajednici da postoje realne pretnje po Kursku i Zaporušku nuklearku. Međutim, ne treba gajiti iluzije, posebno zbog toga što vidimo da on izbegava diskusiju o aktuelnim temama o prljavoj bombi. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.